U drugoj polusezoni odbojkašice Tenta zabeležile su i drugu pobedu. Rezultatom 3:0 savladana je ekipa Varadina. Prema rečima kapitena odbojkaškog kluba Tent, ova pobeda bila je očekivana. Ovo su bila unapred uknjižena 3 boda, mogu da kažem, jer smo imali do sad stvarno sa Petrom Varadinom pozitivan skor i u prvenstvu i u kupu, ali nekad je i teško igrati te utakmice, što se videlo malo u trećem setu. Prva dva seta su imali apsolutnu kontrolu, u trećem malo popustili, što je i normalno, opala nam je koncentracija, ali završili smo to lepo, osvojili 3 boda, okrećemo se novim utakmicama, sad već u petak sa Zvezdom, spremamo se za kup i to je to. Jelena Račić, kapiten devojaka iz Novog Sada, smatra da je njen tim napravio previše početničkih grešaka. Nismo hvatali neke lagane lopte u polju, imali smo loš servis, trebali smo jače da napadamo. Imali smo, ja mislim, preko 12 grešaka u prvom setu. Drugi set takođe smo dosta grešili. Treći set je bio ok, ali nedovoljan, kao što si videla. Više nego očigledno da Tent igra sve bolje kako odmiče ligaški deo takmičenja. Na ovoj utakmici bilo je jasno da su devojke dovoljno motivisane da osvoje 3 nova boda. U ovoj utakmici, za razliku od neke prethodne koja je bila, smo uspeli da završimo utakmicu onako kako smo i počeli i da osvojimo sva 3 boda koja u ovom trenutku nas i dalje ostavljaju na 4. mjestu na tabeli. Pogledajući neke druge rezultate, nama jako odgovara što je Dinamo iz Pančeva pobedilo i u Lajkovcu. Tako da Lajkovac sad ima 3 boda manje od nas, Užice još taj jedan bod manje koji imamo od prošle nedelje. Posle te pobede Užicu praktično smo preuzeli to 4. mesto i trudit ćemo se da koliko je to moguće i zadržimo. Na konferenciji za štampu trener Jerković osvrnuo se i na utakmice koje očekuju Tent u okviru Kupa Srbije. To je nešto što je, čini mi se, jedna velika šansa za klub, za tim, za sve nas, da napravimo možda i neki rezultat više od očekivanog i usmerit ćemo se praktično sada u sledeće 3 nedelje da podignemo i nivo fizičke pripreme i neke taktičke pripreme da bi mogli da u te 3 utakmice uzmemo što je više moguće protiv Zvezde i Spartaka. Što je više moguće, svaki set će biti na kraju značajan, a u polufinalu kupa jedna utakmica praktično određuje dalji tok finalnog turnira. Da podsjetimo, u 14. kolu viner Štediše lige Tent gostuje u Beogradu i sastaje se sa ekipom Crvene zvezde. Utakmica se igra 26. januara.